Mićo, Mićo, otišli smo dalje. Ta tema će biti opet, zato vam kažu, idemo dalje. Pitanje za Nitu. Kaže, djevojko, kada ćeš vratiti svoje samopouzdanje? Nijedna plastična lutka ti nije ni do koljena. Šta god da ti kažu, ti si na samom vrhu. Pa što se tiče mog samopouzdanja, imam ga čak i previše, ali... Tiše! Nemaš ga sekunde, ga vidim. Ali, evo, čekaj, mi ću završim. Čekaj, mi ću završim, jebote! Smeta mi kad dotična dođe, sedne pored nas i tako Anđelu dobaci, aha, piješ da bi jebao i tako neke stvari. Meni to ne prije, smetaju mi njeni komentari. Što kaže, piješ da bi jebao? Da, a ona kao, ona mi ne smeta niti bilo koja devojka, ali ti komentari, dobacivanje, provokacije, to mi ne prija, ne znam kome bi normalno prijalo to, ali što se tiče samopouzdanja imam ga i na pretek, svesna sam sebe, prirodna sam skroz, tako da... Ako imaš samopouzdanje, danas si plakala, žena, koja je to... Nisam plakala danas, bila sam u izolaciji, cijeli dan nije mi bilo dobro. Nisi silikona u grudima, ne lažiš. Čekaj, Anita, šta si... U grudima, faca mi nije, urađena dupe, mi nije urađena ništa. Ali si nesigurna. Anita, šta si mi danas rekla na jedno moje... Anita, po svim propisima gledalaca najlepša za drugarka. Ne, ne, stani, Milove. Njima treba da ih neko podstakne da bi... Stani, Majo. Anđelo danas u radiju. Ja ovde klopam, dolazi Anita, plače. Nisam plakala, Ivana, sjela sam pored sebe. Čovek te je danas spustio ponovo. Meni ovo deja više. Ti si pitao da li te odsačio te, ja sam rekla nekada kako se hoće. Samo se razlikuju u imenima Marko Marković, a ostale su Anita i Maja. Anđelo i Marko su zamenili uloge. Potpuno, čak i u istim mesecima se sve dešava. Ja je pitam šta ćeš da radiš danas, povodom toga što je Anđelo vrlo hladnokrvno danas rekao u radiju ko, nemam pojma, niti se izjasnio, niti je zaštitio na bilo koji način, da li su imali seks. Rekao si mi, otkačio te. Šta? Rekao si mi šta ćeš da radiš, otkačio te. Ne, ti si meni rekla ovako sa mnom on neće moći. Ti imaš samopouzdanje samo kad ti Milan pročita ovo pitanje. Tako je. To je samopouzdanje koje traje čitavih 3 minuta. Tako je. Ne znam koje samopouzdanje od dečka s kojim si imala odnos ili nisi, trenutno sedi pored Maje Marinković. Pa neka sedi, pa ima pravo da sedi. Čak ista garnitura gde sedela Maja pored Zvezdana Slavnića. Sve ona nije tamo dovede. Znači, copy paste, pa sve ih Maja dovede, nisam teo malo presumešam. Kao radila dupe, ne, nego tu ima prostora da muva. Koliko god hoću da krivi Maju Marinković za neke stvari. Ona, to je njen način funkcionisanja. Rekao si da Maja nije nikakva suva inteligencija i da je rododajka i da je njen posao u realiti da bude rododajka. Tako je, ali ona je toga svesna. Na koji način i kako ona to uspeva, mogu da iskinem kapu za razliku od nekih devojaka. Anita ne može da se poredi sa Majom. Mogu samo u tom smislu da su obe u svakoj sezoni promenile od 1 do 3 momka. Pa rekao je da se šalio, nije se šalio. Ali u ovom slučaju, jedino ono što je Mića malo preko Maja kida glave kada njenom muškarcu priđe. Maja ovde sedi, druže, Maja, što kaže Milan, zamaše repom. Druže, pa pogledaj sad ti koje ovo samopouzdanje ti, dečko, s kojim planiraš da budeš u vezi. Ali ja sam ti nisam u vezi. I za koga si danas rekla da neće moći da se ovako ponaša s tobom, on sedi pored druge devojke. Ne može, daje sa mnom, ali daje sa mnom, verovatno ne bi mogao. Dečko je slobodan, nismo u vezi, može da radiš što hoćeš. Pa Anita, šta je za tebe veza, ti si danas rekla nećemo. Sad ja treba da kažem da treba da sačekamo da vi... Pa znam, a ona je danas rekla to neće moći. A kad će to se promeni, kad ćeš da zauzmeš stav? A kad će to da bude? Od njega zavisi. Ali ja dečka ne mogu da ograničim, on radi šta mu prija. Ja radim šta mi prija. Ako bude dobro do veze, verovatno neće moći da mi se meša jedna Maja Marinković. Ovako ima pravo da radi što hoće. Naravno da nije. Što je zbog Maje nervozna, što je zbog Maje nije došla da se sad staje, pa što je ovo što ja po nju dobro. Naravno, naravno. Laže, nema povjerenje, zgubla sam pouzdanje, nema duše. Što je tako je pouzdanjima da kako je kažu kada od nema to je pouzdanje. Razvalila, tačka je kraj. Mila, mnogo tome dao za pravo, gospodin Anđelo Rankač. Čekajte! Izvoli, Majo. Hvala. Mnogo tome. Što se tiče... I mislim da Anđelo ne poštuje Anitu, ni malo. Pa naravno. Nisam, ne, prvo ovako, ne. Ja bih Miću razumeo i rekao bih da jeste u pravo je, da sam ja došao i rekao da, u vezi smo, to je to, ovo je moja devojka. Pritom, da nisam rekao ono što sam rekao Maji, nemoj preko mene da peckaš Anitu, ako imate problema imate, peckajte se vas dve, ne interesuje me ja da branim tu. Anđelo, prekrižo da sam na svaki kontakt, jer bilo kakav bilsko daješ joj nadu. Što? Ne! Što? Što daje nadu? Ne, Anđelo, ti se sad od ovoliko ljudi, pa onda i meni daje, izvini, onda meni daje nadu. Od ovoliko ljudi, samo s Majom se. Da, ali Anita i ja smo razgovarali. Ja sam rekao, kako da ne dobije pitanje? On zna da je naš nekako.
Zna da Maja smeta broj 1, 2. Zna da Omega zajedno i broj 3 na kojom se sviđa. To su stvari koje daješ i tekako... Ja sam sa Nikom popričao pre svega. Mora, mora i on to dobro. Ne možemo ljude vezati u podrum pa puštati ih da budu s nama po potrebi. Da ne bi pričali ni sa kim. Tako je. Znači, on to mora Mićo da osjeti ili da želi, ili da bilo što. Ja želi, to je cijela priča. On ne želi. Rečajcu se ne želi. On ne želi, on da želi bio bi. Anđelo zna najbolje. Anđelo želi bio bi. Anđelo želi. Anđelo igra igru kraj. Ne igram ja igru. Ja sam rekao, ne. Ja bih igrao igru. Šta onda ušao da skine ženu matora? Super ste dobri od jednog. Niste neki dva puta zdravo od jednog. Pa počasno. Onda matar u pravu. Ja ne, hajde ljudi, ljudi ne možemo da vezujemo ljudi u 21. veku u podrum i da puštamo iz podruma da nas jebu i da ih vratimo nakon toga u taj podrum. Kako kome odgovara? Jednostavno, pa ne mogu da vezujem, stvarno. Ne ložim se na te bivčeve i lisice. Znači, čekajte! Da, evo ga. E, Šaki razume, a ni, na primjer. On razume, a ni. Ja ne, vidi, da vam kažem jednu stvar. Sve šta god da bude, kako god da bude, ne može jednostavno vidi. Anita mora onda da promeni neki metod, neki način. Da, ako se ona njemu sviđa, brže, ne možeš pre veze da kažeš neće on moći da radi ono što sad radi kao sto, ako uđe sa mnom u vezu, a da očekuješ pa da je uđe. Pa samo da ona nije normalno, ništa to nije spoljeno, nego svaki dan. A što ne sam ja kriv za to što će ona da kaže pre veze? On je njoj rekao ti da si normalno, ja ne bi sedao. Anita, da te rekao si da je normalno, ne bi sedao. A to znači ja ti pričam o drugom. Ludosti, pa da. Zašto? A ne prevezem se kroz ovom. Bilo me, ali ono pozitivno nikako. Ona sami je dolazio danas u emisiju, govori da je teško pada bilo kakav priča, a djelo bilo... Tiše malo, Uroše. Ja što se to... Ja govorim za djela, ne za žvaka će gume, ja ovidim sve će me... Mićo, teže, Mićo, Mićo, teže meni i tebi, nismo se jebali 4 meseca, oni pre 3 dana. Boga ti mani, Mićo, to mi žao. A šta ako sam ja pričao sa njom? Ako smo one ja pričao, ja rekao... Ode me lažiti ti ona zajedno. Ode me lažite zajedno oboje. Samo da ti kažem, Mićo, stani, sam ja tebi rekao ovdje da ne želim vezu uopšte. Jesam ti rekao ovdje za stolom da ne želim vezu? Rekao sam ti ne želim vezu, tako, a ne želim da uđem u vezu. Ako se spominje priča u vezi sa Nitom, a ti provodi sa Majom cijeli dan i cijelu noć, što smo dobro radili? A šta ako smo Anita i ja pričali i ja sam rekao nećemo biti u vezi? Priča i jesu, ja govorim o dijelima. Nema dijela ako sam ja njoj rekao to. Anđelo, ti se ovdje vezeš sa njom u neku. Možda on mene izvini, samo sekundu. Žedoviću, Žedoviću, evo sad je Mićar, slušaj me. Sad je Mićar rekao u fazonu... Uđe u neki odnos u vezu, ući će. On nije nikad rekao da će ući ćemo u vezu. Nikad, ne za nju, za bilo pitanje. On je fledao sa Majom, druže. Nema me zepa da to rekao, nije video kada ona nije bila... Što se zna na koga zna? Što? A ti sad guraš da mora koja se mu vezi. Ko je boli, ko je sa koja dao? Ko je boli, ko je sa koja dao? Koga boli kurac, za koja ne glupa iz koga boli kurac? Biće njegovo ponašanje. Ne, biće iskoristio je. Biće, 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 otkud ti znaš da imaš testira njene reakcije? Evo, ja ju želim. Da, ako otkud znaš, devojka, ja moram da ženim, odmah, razumiješ? I da idem da se razlačim po krevetu i da budem u budžetu zajedno. Neću to da radim. Kada? Lažeš to paši. Ovo plastična lutka ima više energije nego što ne zajedno. Vasim, čudno. Dobro, tako kažem. Škodno nekim situacijama koje čuo, možda ću da glavni savjet je, ne daj pičke dok ne uđeš u vezu. To je istina. Onda niko neće vezu posle. Da se ovdje devojke testiraju na alkotest, a šta dok na šta? A ko to kaže? Boriš se mi uđu! Testira djevojke! Mićo! Mićo lažu! Mićo! Zainate, tako i za te... Januš testira, Zola testira, ovaj testira! Mićo! Logično je da bude devojka ljubomorna! Mićo! Pa te su postavili logično da mora biti ljubomorna. Da, hoću vezu, ulazim u vezu. Ja sam odnosno sad rekao. Nemojte prerano da pričate. Ne znam s kim će biti vezu. Tako je. Ogradio se, bravo, Mila Milana. Sad te najobjektivnije. Mićo! Ja tebe razumem.
Ali da sam ja rekao i da se da nisam na početku rekao, neću ući odmah u vezu, nemojte ne mora, da mu pa normalno da uđe. Pitanje je kad ću i da li ću ući. Aj pričao sam i sa njom. To pitanje, zašto ti? Treba ljudi da se buvaju, da flertuju. Ja govorim malo, alo. Ja govorim sebi drugu stvar. Ne moraju da se neće čara da budu. Ja govorim, tvoja blinska se malo ne objašnjava jednom, to ti ja pričam. Blinska zbog čega šta? Maja Anšta šta? Maja ti daje priču, to je sve šta? Ne, igra sprda se, kada će ja pričati toga. Ne, Maja to kada te pita. Ajde ću ovo Anđela Bićo. Ok, još jedna stvar. A šta, što ja imam pravo da uprijem energiju, kao je meni u drugarskom smislu? Onda treba to da prizna. Čekaj, Mićo, sad čekaj da čujem. Šta je druga? Znači, prva... Sad čekajte, dole! Maja mi odgovara, više tačka i kraj, i reši problem. A ne, boli me kuna za Maju, a s tobom provodim 28 sati. Ponadaš se, Mićo, 30. put. Ajde, čujemo Anđela, završi. Izvoli, Anđelo. Ja sam rekao da mi prija druženje sa Majom. To je to. Prije mi druženje i sa Slađom, prije mi druženje, nemam pojma, i sa Dankom, prije mi druženje i sa kojom... Razumeš? I šta s tim? Sad, da li ću ja provoditi i sa Marbeljom? E sad, koliko ja provodim vremena? Koliko vremena? Možda ću provesti. E, onaj ko se sviđa, sad mi provodiš vreme. A ne mora to da znači, zanimljivo mi je. Što? Nego ne da kažeš. Nije, čuo mi, što? Zanimljivo mi je. A druga stvar... Tebi se sviđa Maja, tačka i kraj. Ni. Ne. A druga stvar, odmah da kažem, osim svega toga što sam rekao, da me niko ne gura. Ne, ja neću da budem u budžetu nisakim. Ne interesam, bit ću sam, ne želim da uđem ni u čiji krevet, da ležim pod nekog, posle posveđamo, onda ona ide tamo, ova ide do svih nekada. Hoću budem sam u budžetu, hoću spavam sam u krevetu, hoću sve da radim sam, do trenutka dok ja ne osetim da želim sve to da delim sa nekom. Iskoristio si, nema ljutnje, iskoristio si situaciju, ušao si na gotov teren, iskoristio si Anitu i vrlo šmekerski i pametno, ja se slažem, Lasi, dečko, već se automatski samo na to ne primećuje, udvaraš Maj. I mislim da ste i delam par, to sam ti rekao. Kakva crna Anita, druže. Kakva crna Anita. Kakva crna Anita. On tako perfidno, kao. Ne, pa ja ne. Naravno, pa naravno. Samo ću... A ko kaže da neće večeras biti zajedno? Nećeš ponovo biti zajedno. To ćeš iskoristiti. A ko kaže da si zajedno? Ja ne bih pošao da ću iskoristiti. Što, pa nije njega ratirao neko? Da se razimo. Ali nju, ali nju. A što da mu žrtvo? Sad ovo što rekao! Nije ona nikakva žrtva, niti on nju iskoristio. Naravno, pričao sam svoju predstavu. Oni su zakazali za ujutru masažu. Upravo ovo što sam rekao, da. Znači to je ono. Pa šta kad spave zajedno? Kao prošle godine, apšte. Možda ću biti sledeće nedelje u vezi s njom. Možda ću oženiti. Možda ću svadbu da napravim. Kako ti to možda znaš? Kako možda znaš? U eliti, u eliti, u eliti. S njom ćeš da imaš svadbu. S njom ćeš da imaš svadbu. Tvoje smo razgovore, smatrano čuli si da žuci. Milane, samo jednu stvar. Tako da bolje sedi tamo. Nek ustane, neka kaže ko šta hoće. Na primer. Da, evo, rekla je Žana da sam ja iskoristio. A šta ako? Šta ako uđemo ona ja u vezu za 4 nedelje i budemo do kraja. Vidi, Anđela, ja komentarišem samo na osnovu ovoga sada. Ona je rekla da je stala, ako nije tako, onda ispada da ti se neće su mi iskoristili. A pritom, lepo bilo. U čemu smo jedno drugo iskoristili? Ja pričam na osnovu tvojeg druženja sa Majom. Ja ne smatram da je meni iskoristio. Da ti je Maja simpatiča, da ti je draga, da ti je lepo da provodiš vreme sa Majom, a nećeš da nitam u vesu. Stani, ti ne umeš dobiti. Znaš u čemu? Znaš u čemu si iskoristio ovako? Lako kuma, de Juli. Ti si ušao na gotov teren. Imao si maturu kao neka šatra osveta, ali to ne smatram tako. Pa nema, boli. Gledaj, ti si, samo što Maja to, moraš da shvatiš da Maja, Maju to ne zanima. Možda bi neku drugu ženu to zanimalo. Sebe napraviš, ja sam to prošle godine muškarcima rekao, nemojte ovde da dokazujete ženama svoju muškost, jer ovo nije mesto za dokazivanje. Ja ne kažem da ti radiš, ali nesvesno jesi ako nisi svesno. Evo uzet ćemo da... Kao bio si sa Anitom, špekuliše se da li ste imali seks, da li će bude sutra prikazan i time već pokazuješ svoju muškost Maji. I još govoriš, ko sa Majom se samo družim. Druže, ja sam se družio s njom jer sam bio odlepio za njom. Normalno da provodim vreme sa ženom koja mi se sviđa, a ne sa onom koja mi ne sviđa. A usput sam peglo, a usput sam peglo, dok se nisam smulo. Što svaki muškarac radi, pa normalno. U toj situaciji nisam, ali te ko je peglaš, druže, nik nisi zaljubljen.
Znaš, meni trebalo 3 mjeseca da legnem s njom u krevet. Dobro, i nije bila neka riba tad. Nije bila neka. Znaš šta je samo, znaš šta je ovdje stvar? Ne ozjeba, meni to je. Stvar je ovdje, Milane, stvar sa Nitom ovdje je što 99%, odnosno niko od ukuća ne zna ono što smo one i ja razgovarali. Znači, znaju gledalci. E, znaju gledalci. Mi... Čekaj. Gledalci uporno za tebe imaju. Dakle, gledalci vide da postoje neke simpatije da ti je draga. Ne, pravimo se ludi. Pravite ludi. Vi pričate jedno, onda ovdje dođete... Ne, ja ne pričam, ja pričam isto. Što onda Anita meni plaće, govorim, neće... Ali ne, onda to je drugo. Ali onda kakve veze ima da... Pita nju što ti plaće, zato što je ljubomorna. Ne, ne, ljubomorna. Znači, jeste vi nešto različito pričali od ovog zato? Jeste vi nešto različito pričali u odnosu na ovo što ste ovdje? Ja ovo što pričam ovdje pričao sam i sa njom. I kad se dogodilo to, kad smo imali masažu i ostalo, ovaj, jebi ga, bila masaža. Ne, znači ću posle masaža, ja masiram nju na mene. Stani, ali kad kažeš, sad si po čokoladu. Stani, da te ne razumem. Šta je sljedeća pojena? Kad ti kažeš, mi znamo o čemu smo mi pričali, to automatski isključuje nas iz priče. Što znači da ste nešto ili drugačije pričali. Ne, pričali smo, evo, značite svi. Ja, pričali smo da nećemo, da ne ulazimo u vezu. Najveću podršku ja u realitiju imaju Anita i Anđelo. Ja sam njoj rekao, ne mogu da budem u vezi. Da li tebi to predstavlja problem? I da li mi možemo nastaviti da družimo i šta ako bude nešto, da li ću ja tebe na taj način nešto da lažem, povredim, muljam, ne. Rekla je ne. Dobro, ali okej, to ste i ovdje pričali, ništa ja novo nije rečeno. To je to. Ja to. Mislim, ne ovdje, tamo, ali nema. Ali Mića iz onda što ona dođe, što je došla kod njega, pa bi imao više. Ja pričam. Mićo, ja sam njoj rekao, neću da budem u vezi. Još jedno dođe, ja ću jebat materu, piću. Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Ja sam rekao, jel mogu da blem zrugu?